vidiš. Tu gledaj Tina, vidi. Stopiraj me. Stopiraj. Thank you.
А что здесь? Я знаю, пусть она вот и тут. Извините. Ай, садим. Снимай раму. Ты можешь идти, давай там. To je na finu noć atmosfera. Super. Samo što Gantar ima drugu koncepciju. Na kraju ćemo dobro. Jer ja tu govorim o Vukovaru i onda kažem dok se Vukovar polako vraća mir, težište djelovanja velikih ekstremista prebacuje se na Vinkovačku općinu. A što ću da se sad iznalazi? Ajde, da se plaći!
Ekipa koja je bila, to je spremljena. Ja garantiram da ima dve kazete grada. Oh my.